Vest o tome da bivšoj zadrugarki ugrožen je život nakon operacije smanjenja želuca potresla je javnost. A Darko Lazić, Miljanin omiljeni pevač, bio je šokiran informacijom da je u toku borba za Miljanin život. Pevač je otkrio da se čuo sa Miljanom kada je zvanično odlučila da ode pod nož, a tom prilikom joj je naglasio da je najbitnije da pažljivo izabere kliniku i doktora. Darko Lazić, čiji je Miljana verni fan, uradio istu operaciju, a evo kako Darko komentariše odluku reality zvezde da smanji želudac. Molim, jel se šališ sa mnom? Ma kako bre, šta je to uradila? Jao, ne mogu da verujem. Započeo je Darko i otkrio da se čuo sa njom pre nego što se odlučila za tu operaciju. Zvala me, pričali smo o tome, stvarno ne mogu da verujem šta se desilo. Kakva Turska, kakvi turski doktori. Rekao sam joj lepo, Miljana, moraš dobro da paziš, gdje ćeš da radiš, kod koga ćeš da ideš, nije naivno. Moraš da budeš disciplinovana, da paziš. Ja sam morao da uradim tu operaciju, možda bih umro da je nisam uradio. Bio sam primoran zbog svog zdravlja. Bože, koliko mi je krivo zbog nje, nadam se da će biti dobro. Nemam ni ja slezinu, ni bubreg, ali nisam bio životno ugrožen zbog te operacije želuca. Ja sam uradio operaciju u Beogradu, ne znam zašto je išla čak u Tursku, rekao je pevač uznemireno. Pevač i dalje stoji pri tome da je operacija odlično rješenje, ali samo za one koji nemaju drugi izlaz. Pri čemu je opet najvažnije izabrati proverenu kliniku i doktora. Ja sam morao da uradim tu operaciju i dalje stojim pri tome da je operacija korisna. Neka je se što sam je uradio, ali mora da se pazi kod koga se ide. Nadam se i verujem da je Miljana jaka i da će sve biti okej na kraju, rekao je pevač.